Deca vole pesme Ljubivoja Ršumovića, a ja ih znam nekoliko. Danas imam priliku da mu postavim nekoliko pitanja. Kakvi su likovi u vašim pesama i priča? Ja se trudim da u svakoj mojoj pesmi i priči bude dosta humora, jer ja mislim da deca vole smešne stvari, deca vole smešne reči i naravno deca se trude uvek da budu, kako se to kaže, da budu duhovita. Ali koje ste knjiga napisali? Pa ja nisam brojio, jedino što znam to je da imam više knjiga nego godina. A imam dosta godina. Šta misliš koliko godina imam? Ajde, Minja, šta misliš? Možda 65. Imam tačno 18 godina više. To znači imam 80, koliko? 2. Jel tako? Ako dobro znamo matematiku. A ne znamo je. Koja vam je knjiga najdraža koju ste napisali? Pa dobro, ja sad teško je to reći, ali ako merimo po tiražu, takozvano, koliko je knjiga štampano, najprodavanija i najtiražnija moja knjiga zove se Ma šta mi reče. Ona je štampana u preko 350.000 primeraka. Znamo da ste sjajan pisac za decu, ali šta radite uz slobodno vrijeme? U slobodno vrijeme ja imam kuću ovdje u selu u okolini Beograda. Imam imanje. Ovih dana sam kosio travu. Pokosio sam celu livadu, celu okućnicu. Tako da to je dosta važan posao, zato što je proleće bilo dosta kišovito, tako da je trava vrlo brzo porasla i trebalo je tu travu pokositi, pa je trebalo poplastiti, tako da su to dosta teški fizički poslovi, tako zvani. Okay. Kako se osjećate kad pišete knjige? Pa ja to jedino, čini mi se, jedino to znam dobro da radim. Znači, ja svaki dan napišem po jednu pesmu, a ponekad mi se omakne pa napišem i celu jednu priču, a ponekad mi se omakne pa napišem i neki roman, ne baš za jedan dan, to je teško napisati za jedan dan. Tako da, pišući svaki dan, ja u lepom raspoloženju provodim, znači, provodim vreme. I kad napišem dovoljno pesama ili priča, onda to dajem izdavaču da štampam. I posljednje pitanje. Znamo da volite prirodu, a zašto je važno da čuvamo prirodu? Važno je da čuvamo prirodu zato što je cela planeta, naša zemlja, jedno, u stvari, možemo slobodno reći, jedno živo biće. Svaka naša reka je jedno živo biće. Svako naše drvo je naš brat neki. Drvo nama proizvodi kiseonik, ako je to bor, ako je to, recimo, jela i tako dalje. Znači, mi ako sečemo šumu, sečemo drveće, znači da sečemo proizvođače kiseonika koji je nama neophodan, naravno. Drugo, svaka životinja na svetu je
također živo biće, to znamo vrlo dobro. I znači, vodeći računa o svim tim živim bićima, mi vodimo u stvari računa o sebi. I vodeći računa svako o sebi, vodimo računa o celoj našoj planeti. Kako se zove naša planeta? Planeta Zemlja, to upamti, je živo biće. Svaki okean je živo biće. Svaka reka je živo biće. Ali samo neke države su svoju reku proglasile živim bićem. To se dogodilo na Novom Zelandu. Oni su jednu reku proglasili živim bićem i odredili dvojicu pravnika, dvojicu znači ljudi koji će voditi računa da ta reka Van Nui bude srećna, da ne bude zagađena i tako dalje. Tako bi trebalo i mi neku našu reku, recimo Drinu, da proglasimo živim bićem i da odredimo ljude koji će da vode računa da se to živo biće ne zagađuje. Evo ovaj dečko, ili imaš još neko pitanje? Ovaj dečko hoće, evo ovaj dečko hoće nešto. Daj mu, stani pored nje. Stani, stane, sedi sad. Zašto ste počeli da pišete pesme za decu? Pa zato je, ja bih rekao, za to je na neki način kriv Duško Radović. Ja sam prvo pisao pesme za sebe i to nisu bile pesme namenjene najmlađima. Ja sam bar tako mislio. Ali kad je Duško Radović pročitao te moje pesme i rekao, hajde daj mi to da ja objavim u Radio Beogradu u jednoj emisiji. Ja sam ga pitao, koja je to emisija? On je rekao, to je jedna emisija za decu. Onda sam ja ljutito rekao, ja ne pišem za decu. A Duško mi je rekao, ne znaš ti za koga pišeš. I od tada sam ja počeo, ne znajući za koga pišem, a ako hoćeš baš, ako insistiraš da ti kažem za koga pišem, pišem samo za sebe, znači pišem za vas, mlade ljude, ali pišem i za ove takozvane odrasle ljude. U redu. A zašto ste osnovali emisiju Fazone i Fore? Pa ja kao i mladi ljudi volim humor. Volim humor i kad sam dobio porudžbinu od Pere Zupca koji je bio urednik u televiziji u to vreme davno pre 30-40 godina, dobio sam znači pola sata vremena, onda sam razgovarao sa mojim sinovima, imam trojicu sinova, Branka, Mihajla i Vuka, i pitao kako biste emisiju vi voleli da ja napravim koja bi trajala pola sata. Oni su rekli, pa nek to budu neke šale, neke provale i cake, neki fazoni i fore. Meni se dopalo to, fazoni i fore. I tako je nastala emisija Fazoni i Fore. I naravno, trudio sam se, uvek su i mladi ljudi, deca, učestvovali u mojim emisijama. Učestvovao je Raša Popov, koji je bio vrlo popularan. Ja sam njemu dao ulogu ludog pronalazača, tako da je on, recimo između ostalog, izmislio oluke za kišobran. Eto, tako. Da vam kažem, odlična vam je emisija. Hvala. Sada Fazoni i Fore izlaze u obliku knjiga. Već su tri izašle i četvrta je u štampi. U redu. Hvala. Hvala.